Na području naše opštine u narednih mesec dva biće realizovana dva projekta iz 2006. godine iz oblasti infrastrukture. Po rečima predsednika opštine Vladimira Zaharijeva, reč je o projektima izrađenih od strane lokalne direkcije za građevinsko zemljište i puteve, a odnose se na modernizaciji dela puta prema crkvi u selu Izvor i na izgradnji bedema na dragovišnici i asfaltiranju puta u dužini od 920 metara koji će povezati Bosilegrad i selo Rajčlovci, odnosno projekat pod nazivom Sred polje. Na deonici predviđenoj za asfaltiranje od Mahalaj Mutavđijinci do Kamenog mosta počeli su pripremni radovi koji podrazumevaju nasipanje i planiranje puta, a izvođač i direkcija, kaže Zaharijevi, dodaje da taj projekat treba da bude realizovan u narednih mesec dana. Što se tiče projekta Sred polje i tamo su u toku pripremni radovi, ali u dogovoru sa donatorima iz Evropske unije on će biti realizovan oktobra meseca. Sa ovim projektima naša opština je konkurisala 2006. godine i oni se realizuju zahvaljujući donatorima iz Evropske unije ističe Zaharijev U ugostiteljskim objektima u Srbiji svaki drugi gost ne dobija fiskalni račun a da bi izbegli kaznu pri eventualnoj poseti inspekcije Vlasnici u sve većem broju pribegavaju izdavanju takozvanog međuračuna na kojem ljubazno mole goste da se čekaju fiskalni račun. Pokazala su istraživanja Naleda i Useida o stavovima stanovništva o sivoj ekonomiji ono što im pruža dodatnu sigurnost u pribegavanju novoj praksi za neplaćanje poreza jeste činjenica da i građani najčešće ne drže fiskalni račun prema podacima iz istraživanja sprovedenog u okviru projekta jačanje konkurentnosti Srbije Čak 60% ispitanika se izjasnilo da im fiskalni račun nije potreban. Poseban problem predstavlja podatak da je svakom petom građaninu neprijatno da traži račun, dok 18% smatra da bi država trebalo sama da vodi računa ko će da plati porez. Još više razloga za zabrinustost stvara podatak da 84% anketiranih ne bi prijavilo kafiću kome nisu dobili fiskalni račun. Prema preliminarnim rezultatima analize radi iz organa, koji je uradio nalet u saradnju sa USAID-om, tokom prošle godine porezki organi izdali su rešenje o zatvaranju 847 objekata zbog neizdavanja fiskalnih računa i neprijavljenih radnika. Zakonom propisane novčane kazne za neizdavanje fiskalnih računa kreću se od 100.000 do 2.000.000 dinara za pravno lice i od 50.000 do 500.000 dinara za preduzetnika. Takođe predviđeno je zatvaranje objekta do 60 dana. Za prvi prestup taj period može da bude 7 dana, a za svaki naredni 15, 30 ili 60 dana. Kompanija Telekom Srbija uvodi promene u fiksnoj telefoniji uz korekciju cena pretplate i načina tarifiranja. Mesečna pretplata za fiksnu telefoniju od avgusta meseca iznosi će 659 dinara sa PDV-om umesto do sadašnjih. 516 dinara, navode u Telekomu. Ranije impulsno tarifiranje zameniče tarifiranje poziva po minutu. U mesečnu pretplatu će biti uključeno 150 besplatnih minuta za razgovore ka svim korisnicima fiksne telefonije u domaćem saobraćaju. Umesto mesne i međumesne tarife kao i tarifa za slabi i jači saobraćaj, celokupna mreža fiksne telefonije predstavljače kako je navedeno jedinstvenu nacionalnu zonu i pozivi ka fiksnim telefonima u Srbiji, bez obzira na pozivni broj tarifirat će se po jedinstvenoj ceni od 1,2 dinara sa PDV-om po minutu razgovora tokom celog dana. U našoj opštini 27. augusta bit će sunčano i toplo, bez padavina temperatura će biti od 12 do 29 stepeni.